Kakvi su vaši utisci? Eto, počeo je piknik, ljudi polako pristižu. Jeste, drago mi je što dolaze ljudi sa malom decom. Evo vidim u sve većem broju, lepo nam je vreme, nije velika vrućina, tako da se nadam da će do 18 sati biti u punom odazivu. Uvek ste prisutni kada su humanitarne akcije u pitanju, pa eto, možemo li da najavimo nešto što će Rotary klub Pirot u skorije vreme realizovati? Što se tiče nekih skorijih akcija, mi svake godine organizujemo humanitarni bal koji ove godine završe, znači imat ćemo naredne godine u aprilu. Ove godine smo prikupili sredstva za školu Strelac iz Babušnice, za adaptaciju njihovog prostora, njihove škole i jako sam ponosna na to.